Ja sam Nedim Nezirović, igrao sam u seriji Klan ulogu Paše. Danas ću odgovarati na vaša, uglavnom, pitanja koja ste postavljali u vezi moje uloge i serije Klan uopšte. Kaže ovako, Rade Obradović kaže, koliko godina robije si dobio? Mnogo, mislim, verovatno mnogo. Ostaće u zatvoru dugo. Ako si imao mogućnost da promeniš nešto u seriji, šta bi to bilo? Ne bih menjao ništa. Ne bih menjao ništa iz razloga što mislim da jako dobro korespondira između nečega što je komično i što je edukativno, ima neku poruku. Tako da je to neka idealna mera. Koliko dugo si se bavio upoznavanjem mafijaša i njihovih navika, načinom života? Ovaj scenarij, on je toliko bio dobro napisan i čini mi se da je nama ponudio nekako, ajde da se metaforički izrazim, idealne note koje je trebalo prosto odsvirati kako treba. Mislim da je psihologija nekako bila vrlo dobro opisana, tako da smo pratili u suštini ono što je Boba napisao i sve što smo saznavali usput je prosto doprinelo tome da to bude kako treba. Kaže, zbog čega izdaje? Pa mislim, to su prosto ti profili. I Kraj je takav iz razloga što nudi, barem po nekom mom mišljenju, jako dubok poruku. Jesi li razmišljao o bebi dok ste bili u štekovima i je ti stalo do nje? Odličan si glumac i sve pohvale, hvala. Kad je u pitanju egzistencije i kad su te neke krajnje situacije u igri, ne razmišlja se tu ni o kome, sem o sebi. Da li je Paša vaša najzahtevnija uloga do sada? Da, jest. Mislim, nekako uloga na koju sam najviše radio, u koju sam uložio to malo iskustva koje sam imao do tad, do snimanja prve sezone i da, Paša je moja do sad najzahtevnija uloga i uloga koja će ostati nekako meni u sećanju. Koji ti je najsmešniji lik u seriji? Uf, ovo je bukvalno najteže pitanje. Mislim, meni su svi smešni. Ali, ajde, kad bih morao nekog da izdvojim, onda bi to pod utiskom poslednje sezone verovatno bio Kamilica. Da. Kaže, lepi naš, hoćemo nastavak. Pa sumnjam, mislim da je ispričano to što je i reditelj zamislio i što mislim da je važno da se kaže o toj situaciji i o tim likovima. Mislim da smo sve rekli. Kakav je osjećaj bio kad si pročitao taj zadnji deo scenarija? Vrlo me iznenadilo i nekako me zateklo. Eto, probudilo u meni neke emocije na nivou, mislim, moje neke lične empatije i ljudskosti nevezano za lik koji igram. Prosto je to serija o izgubljenom vremenu i o protraćenoj mladosti. Zato je i tužno i zato je i potresno. Barem meni. Koju repliku iz Klana ćeš uvek pamtiti? Sad sam je zaboravio. Iz poslednje epizode govori je Ljubica advokatica i kaže, ja jako volim priče o patriotizmu i ponosu, ali mene zanima sa koliko nula se to piše. Planiraš bekstvo? A ja mislim da nema nazad. Najjezivija scena u seriji mi je bila kada Tatićev otac dolazi na moju svadbu da pita Šoka za informaciju o tome gde mu je sin. Najsmešnija scena tokom snimanja mi je bila, to jest više scena i situacija iz treće sezone kad majka braće Mišić uporno pokušava da im pomogne u bekstvu. To bi bilo to. Bilo mi je drago što smo se družili. Hoću sad da popijem kafu.